U ovom videu nećete vidjeti koliko mi trošimo, nego ćemo otkriti tajnu koliko vi možete uštediti. Ajde, danas pričamo o novcu i moram da priznam da sam se pravo iznenadio kako se u Srbiji danas troši novac. Verovatno svuda na Balkanu. Iznenadio sam se samo zato što sam mislio da samo Amerikanci tako troše novac. U stvari, ja mislim da je to epidemija za čitav svet. Ja mislim da su svi uhvaćeni u taj neki ritual potrošnje, da se mora kupiti novo, da se mora potrošiti, da se mora pokazati, da se mora biti na nekom određenom mjestu, da te svi vide. Da se kupuje kafa od, 5 eura, da se ta prepoznatljiva šoljica ili to go cup nosi na sve strane samo da svi vide kako si ti kupio nešto. Najiskrenije razočaran sam samo zato što čujem kako ljudi kukaju, kako nisu dovoljno plaćeni, kako je život težak, kako se nema, kako se ne može. A onda vidim da svako nosi novi telefon, onda vidim da svako nosi brendirane patike, da svako nosi brendirane majice, jakne, da svako nosi neke stvari koje možda sebi ne bi mogu ni da priušti. Ali to kažem ne bi mogu da priušti i to kažem svako. Kad kažem svako, ne mislim na svakoga. Znaju ljudi o kojima ja pričam. A onda se kuka kako je skupa hrana, kako je skupa struja, kako je skupo grejanje, kako je sve skupo. Na more se ide jedanput godišnje. Vozio se dobri automobili, puši se Marlboro, pije se kafa, jede se po restoranima. Znači novca ima, samo ne želimo da ga potrošimo na neke stvari koje moramo da ih potrošimo. Ali ćemo zato potrošiti 1.500 eura na novi iPhone, na novi Samsung, nije ni bitno koja vrsta. Ja ne mogu da verujem da su ljudi toliko uhvaćeni u to neko kolo, kako je ta, moram reći, amerikanizacija je prešla i uhvatila čitav svet. Potrošnja je postala bolest, potrošnja je postala adikcija. I moram priznati da sam srećan što smo Dana i ja izašli iz te neke kolotečine, iz tog nečega što se očekuje da uradimo, od tog nečega što se mora uraditi po nekim novim standardima. Ja sam okej da nosim jaknu svog nečaka, ja sam okej da nosim kapu što mi je Dana isplela, ja sam okej da nosim patike koje mi je dala Snajka, ja sam okej da nosim sve i da koristim sve što neko drugi neće. Sve su to dobre stvari. Ali isto tako znam neke ljude koji jednostavno tako nešto ne bi nikad uzeli. Jednostavno tako nešto ne bi nikad prihvatili. Čak bi možda se našli uvređeni da im neko ponudi. Ne mi. Ali da se vratimo na potrošnju. Potrošnja je ovdje problem. Koliko vama novac u stvari treba, koliko vama u stvari novac znači. Čuo sam jednog čoveka davno. Bio sam u avionu, letao sam za Ameriku. Kad je čovjek izvadio $1, naš čovjek, živeo u Americi preko 30 godina. Dao mi je taj dolar i rekao, ovo nije puno, ali je dovoljno. Pogledao sam ga, nisam imao pojma o čemu priča. Naravno da to čovjek mogao da primeti na mom licu, pa mi je onda i objasnio. Rekao mi je, postoji nekoliko zlatnih pravila u životu. Jedno ću ti ja reći, a drugo nađi ti. Što se tiče potrošnje, nikad nije u vezi onoga koliko zarađuješ, nego u vezi onoga koliko moraš da potrošiš. To je ostalo urezano meni kao da neko uzeo neku užarenu šipku i zabio mi u mozak. Kako i zašto i on to meni rekao. Način na koji mi je to rekao je bilo toliko značajno, a zašto mi je to rekao, verovatno je čovjek sam iskusio. I verovatno nije htio da se nađem u istom problemu u kojem se on nekad verovatno našao. Najbitnija je stvar da je on to meni rekao. Rekao mi je isto tako, ako ne razumeš sada, jednog dana ćeš razumeti. Ja sam to nekako obrisao, ali ostalo u mom mozgu. Nije bitno koliko zarađuješ, nego je bitno koliko moraš potrošiti. Akcent je stavio na to moraš. Nikako nisam mogao da shvatim. Da ubrzamo film. Mnogo godina kasnije, ja sam već u Americi duže vremena. Počeo sam da pravim neki malo zbiljniji novac i počeo sam da imam mogućnosti da malo više trošim nego samo na neke osnovne stvari. Novi telefon, novi automobil, nova garderoba, nova kuća, troškovi, računi, čuda. Sve se nabrijalo, sve je palo na mene. Ali nisam ja to osjećao, nisam znao. Zato što sam, Što sam u onom sistemu, što sam u onom krugu, što sam u nečemu što jednostavno ne vidiš zato što si u njemu. Znaš kako kažu, ne vidiš da je šuma kad si u šumi, vidiš samo stablo. Kad si van šume, onda vidiš šumu. I šta se dogodilo? Naletao sam na bubu dizela. Bubu dizela za koju nisam znao ni da postoji u Americi. Sa manualnim mjenjačem, zato što je tamo sve automatik. Cena je bila dobra, ja sam prihvatio i kupio. Naravno, više iz neke svoje ludosti, više iz nečega što sam mislio da je cool. Ne samo zato što mi je trebalo. Imao sam veoma dobar automobil u to vreme. Tako da mi nije trebalo, ali eto. Čisto da se potroše pare bez veze. I moram vam odmah reći da su to bile najbolje bez veze potrošene pare koje sam ikada potrošio. Odveo sam kod mehaniča, promenio ulje, provjerili kočnice, pogledali sve, auto u dobrom stanju, star,
malo farba otišla, dođevala, nije ni bitno šta se sve s njime zagađalo. Kaže čovjek da ima nesreću čim je kupio, vozio je i dalje, ali u svakom slučaju auto je u dobrom stanju. I nakon toga ja sam počeo da ga vozim. Čisto je zezanje, zato što mi je bilo baš interesantno. Čuj, vozim dizela Volkswagena, odlična stvar. I vozim je njega tako jednu nedelju, vozim njega drugu nedelju, vozim je njega treću nedelju, a ona skazaljka za gorivo se ne pomera. Kucam ja sve po onom istaku, kucam, rekao da se nije zaglavila, ko zna šta je. Ništa, ono se ne pomera. Malo se samo pomeralo ono sa kraja, ja sam njega napunio do vrha. Uzem ja telefon, zovem čoveka koji me prodao. Alo bre, ili ova skazaljka za gorivo radi? Čovjek se samo počeo grohotno smejati. Rekao, što se smeješ, čemu se radi? Rekao mi je, to sam ja pomislio kad sam te kupio automobil. Sve radi, ne sekiraj se, nećeš ostati bez goriva. Bez nafte. Vozim ja njega i dalje. Ljudi, prođe 2,5 nedelje, ja tek dodirno ono da kaže, empty. Čoveče, odem na pumpu, dolijem ga do kraja i potrošim $30. Ne sjećam se, ali da kažem $30. Oduševio se. Vozim tako kući i onda počnem da razmišljam. Ja onaj svoj drugi automobil moram da sipam gorivo svakih 10 do 15 dana. 10 dana zasigurno ako idem negdje drugde nego na posao i nazad. Bože me sačuvaj, koji novac ja bacam samo na gorivo. Pogledao sam u svoj telefon jer sam već razmišljao da trebam da kupim novi. Želeo sam novi, nisam hteo da kupim, nego sam želeo žarko. Toliko sam želeo taj novi telefon da jednostavno nisam mogao dočekati da izađe, da stanem u taj red u 2 sata ujutro kao i svi, da čekam da ga uspem kupiti, pošto normalno ne može ni prodavnice da ih ima hiljade. I tada sam shvatio da trebam da postavim 3 nedelje pravilo za sebe. Šta je 3 nedelje pravilo? Ako nešto stvarno želim, stavim to sebi na 3 nedelje pauze. I ako za 3 nedelje stvarno to i dalje želim, odem i kupim. I to je to. Ako mi nešto baš treba, kupim odmah, to je naravno stvar. A ovo mi nije trebalo. Moj telefon je bio star 2 godine. Nije mu ništa falilo, radio je ko Bog. To je bio Note 4, moj Samsung telefon koji sam imao tada. Kad sam tada počeo ovako da razmišljam. Šta se dogodilo? I šta je išlo dalje? 3 nedelje sam dao sebi da kupim taj novi telefon. Taj novi telefon izlazi sutra. Znači, za 3 nedelje idem i kupujem telefon. Ako ga i dalje želim za te 3 nedelje, odem i kupim. Je gotova stvar. Prve nedelje, svaki dan sam razmišljao u vezi toga, ma nema šanse, želim ga, ja to želim, to je to što meni treba, ja ne mogu bez toga, meni je život u pitanju ako ne kupim taj novi telefon. Taj novi telefon je bio Note, ja mislim 6, više se i ne sjećam. Moja Note 4 nije dobra, Note 6 je bolji, ja ću njega da kupim, on meni treba, ja treba, ma ne mogu da spavam koliko razmišljam o tome. Posle 10 dana uhvatim sebe kako sve manje razmišljam o tom telefonu. Imam drugih obaveza, druge stvari su oko mene dešavaju, radim svoj posao, oko dece, oko svega, oko kuće, oko posla, oko radnje, oko svega što moram da uradim u životu. I tako nekako ja manje počinjem da razmišljam o tom telefonu. Posle 3 nedelje, znači u roku od 21 dan, ja sam totalno zaboravio da sam ja taj telefon toliko žarko želeo. I verujte mi da sam se setio toga nakon 2 meseca kad je neko od mojih mušterija došao sa tim novim telefonom i počeo da pokazuje. Samo sam se nasmejao. I rekao sam, moja Note 4 će biti sa mnom dokle god može da izdrži. I bila je sa mnom narednih, ja mislim 6 godina, dok nije Note 9 izašla. Tad sam kupio novi telefon ili moja 4 počela da se sama gasi. To je bio onaj problem kad sam ja trebao novi telefon. Zašto sam rekao problem? Zato što nisam želeo da potrošim novac na taj telefon. Jednostavno nisam želeo da kupim novi telefon. Da dam $1000 za spravu koja će mi biti u džepu, jednostavno nisam želeo. Ali ne vredi, meni je telefon trebao za posao. I morao sam, jednostavno sam morao. Gledao sam neke opcije, da li da kupim neku Motorola, da kupim neki bez veze brand, nije ni bitno. Pa onda gledam ovo, pa gledam ono. Pričam se dana kaže, halo, kupi bre sebi dobar telefon. It's ti phone junkie. To su oni ljudi koji moraju imati novi telefon. Kao da imaju adikciju na njih. Pa rekao nisam, evo viš moj Note 4 koliko već 6 godina radi, brate, ali eto sam se pali, sam se gasi. Ugasi se sam u sred dana, nemam pojma, ljudi zovu. Razumeš, ono, meni treba sprava koja radi. Kaže, kupi bre sebi telefon, ti svakako će ti taj telefon trajati. Trajaće ti, treba ti za posao, znači treba ti dobar telefon. Izađem ja na Samsung website, pogledam Note 9 je tad izašao, to je ovo isti s kojim sada snimam. Pogledam, $1000, čoveče, kad mi se nije smučilo. Ali ajde, šta ću, moram kupiti. Pogledam drugu opciju, bolju opciju za bolji telefon, veći RAM, više memorije, svega, $1300.
puno mi je. Ali uz taj telefon dolazi wireless charger i dolazi pametni sat. Pametni sat i wireless charger za $300 više. Imam ja ideju. Naručim je njega, stigne meni novi telefon, wireless charger i moj pametni sat odu na prodaju. Prodam oba dva za $500 i sebi skratim trošak sa 1300 na $800. Tad sam bio mnogo srećniji. Jedan dan, tako dana, ja sedim u onom lepom parkiću tamo gde smo radili, izađe čovjek koga znamo, koji radi za kompaniju odmah bukvalno vrata do nas. I kaže, majstro, mene su zvali majstro u Americi. Pita on mene, koji telefon servis imaš? Objasnim ja njemu i sve to. Kaže, koliko plaćaš? Prvo 80, ja mislim $80-85 mesečno. Kaže, ja sam upravo našao firmu gde je mesečno $15 i sve je unlimited. I poruke, i razgovori, i internet, sve ti neograničeno. Daj, nemoj zezati, kako se zove firma? Reče on mene, izađem ja online, naručim ja karticu, kontam za $15, šta me briga, mislim, ako radi, ako ne radi, nikom ništa. Uzem ja njihov broj, stavim u svoj telefon, brate, taj je sistem radio bolje nego ove što sam plaćao do $80-85. Nazovem ja njih i pitam ih mogu li ja da prebacim broj. Ako prebacite vaš broj kod nas, onda dobijete 3 meseca besplatno. Mislim, $45 i ja dobijam besplatno. I već košta, ni četvrtinu od onog što sam ja plaćao. Ma dobro, hvala. Kako to radi? Pa ništa, kaže, možete platiti svaki mesec ili možete platiti za godinu dana. Ako plaćate mesečno, bit će $20. Oni $15 je bilo samo što uzmeš na 3 meseca čisto da probaš. Nakon toga je $20 mesečno, što je opet ludački jeftino. Ali ako uzmem servis za čitavu godinu, ako platim unapred, onda mi je $13 mesečno. Platim je, brate, za čitavu godinu i tako štedim sebi još jednu gomilu novca. Kad sam ja shvatio koliko ja novca štedim, ja sam bukvalno mogao svaka 2 meseca da uzmem svoju danu i da ona i ja negde odemo, da posjetimo drugu državu, da prenoćimo 2 noći i da jednostavno provedemo 3 noći u nekom hotelu i da se lepo provedemo. Onda je to sve krenulo još dublje i dalje. Ja želim da se rešim ogromne kuće, ja želim da se rešim ogromne radnje, ja želim da se rešim svih računa koji mi ne trebaju. I tad su se lampice otvorile. Tad se sve pokrenulo u vezi mene i razmišljanja da budem van sistema. I počelo se razbistravati ispred mojih očiju da ja u stvari jesam deo sistema, jesam deo kruga, jesam deo te šume koja te pojela. Jesam deo tog kapitalističkog sistema koji je te naučio da potrošiš novac i da si srećan u vezi toga, a nikada ti to u životu nije trebalo. Šta sam uradio? Prodao sam auto koji sam imao, koji je bio jako dobar auto u dobrom stanju, ali je trošio 6 puta više nego ovaj. Prodao sam taj auto, stavio sam novac sa strane. Samim tim što sam išao na benzinsku pumpu jedan put u 2,5 meseca, či novac sam štedeo na jednoj strani, dok nisam gubio na drugoj. I tada se upalila ona lampica iz aviona što mi je onaj čovek rekao. Nije bitno koliko zarađuješ, nego je bitno koliko moraš potrošiti. To je bio sam početak svega toga. Drago mi je što ste bili s nama, nadam se da ste nešto naučili, nadam se da ćete promeniti neke stvari u vašoj potrošnji. Ako imate isti problem kakav sam ja imao, nadam se da će ovo spasiti mnoge novčanike i mnoge kreditne kartice, isto kao i kredite. Mi do sledećeg puta vidimo se.